Tačno je pola pet i sada imamo našeg posljednjeg predavača za danas. U pitanju je Goran S. Milovanović, da ne zaboravim S. Naučnik o podacima, nismo znali kako bolje da prevedemo data scientista na srpski, iz Wikidata. Tako da bih zamolila Gorana da nam se predstavi polako i da nam da počne sa prezentacijom. Hvala. Hvala na najavi, samo da proverim vreme, prezentacija, vaša pitanja. Prezentacija je prilično gusto pakovana u pola sata kad sam je testirao, tako da oprostite ako ne budem na pitanje odgovarao odmah, vraćaju se svim pitanjima, ako ih naravno bude bilo pri kraju prezentacije, ako neko baš napravi digresiju koja je super specifično relevantna, posvećuje pažnje puno. Pre svega ono što ime hoću da počnem celu ovu priču, kako se zove, posebno kao posljednju sekvenciju koja zatvara se do ova predavanja, Hipcon Light, svaka čast što ste napravili ovu stvar. U ovim uslovima trebalo i hrabrosti i pameti se ovo napravi, svaka čast. Izuzetno zadovoljstvo biti ovde sa vama. Tema strukturirano semantičko znanje u nauci o podacima, što je malo rogobatno. Cilj pokušati da se nešto što ljudima često deluje tehnički veoma komplikovano, a mnogima i kriptično, što se naziva semantic web, malo približim. Pokušat ću da se obratim, to je teško, i tehničkoj i ne tehničkoj publici, i tehničkoj publici možda nešto malo više. Inače, ja sarađujem godinama od 2017. sa nemačkom organizacijom Wikimedia Deutschland, to je Wikimedian chapter u Berlinu u Nemačkoj, a posao mi je da radim data science za Wikidata i sad ću malo više o tome. Danas bi već trebalo da i u popularnoj kulturi ljudi znaju šta je Wikidata, pošto njena popularnost prilično rasla prethodnih godina, kao što znaju šta je Wikipedia, a ja vas molim na vašim digitalnim igračkicama, uređajima i tako dalje, otidite na domen wikidata.org. Znači, kao što ovde piše Wikidata, wikidata.org, pogledajte šta je to, poigrajte se malo s tim, uradite neki search, možda tako dođete zapravo do nekog interesovanja i nekog interesantnog pitanja, jel? Wikidata je velika otvorena baza znanja, open knowledge base, tako je zovemo. Ne volimo da izjednačujemo sa bazama podataka iz raznih specifičnih tehničkih razloga, mada ona u suštini jeste jedna vrsta baze podataka. Istorijski je ona nastala parsiranjem svih strukturiranih informacija, svih sistematskih informacija koje su mogle da se nađu na svim jezičkim edicijama Wikipedije. Onda je otvorena za edit volontera, oko nje se formirala zajednica kao što se formira oko svih Wikimedijinih projekata, kao zajednica ljudi koja je razvila Wikipediju. I onda je proširovana njihovim editima, ispravljana, unapređivana i nekoliko puta tokom svoje istorije postojali su masovni importi podataka i sličnih baza podataka i otvorenih baza znanja. Tako da ona danas broji nešto oko 90 miliona koncepata, oni koji su u klasičnom svetu relacionih baza se već pitaju kako organizujete podatke prema konceptima, da, vidjet ćete specifično, jel? I sadrži nešto oko 11,5 milijardi rečenica koje nam daju neko znanje o tim konceptima. Graf koji sam stavio ovde je oličenje zapravo načina reprezentacije znanja u sistemima semantičkog weba kao što je Wikidata. Vi to ne možete sigurno vidjeti, u sredini se nalazi programski jezik Python koji je ovom grafu povezan sa različitim predikatima i tvrdnjama o njemu. I ja mogu recimo da ga pratim i da dođem i kažem evo ga programski jezik Python, Wikidata zna da je njegova paradigma programiranja multiparadigmitska, ne znam da je to imperativni programski jezik, objektno orijentisan, funkcionalni programski jezik, dinamički programski jezik itd. I sada, ako bi ja ceo ovaj graf koji predstavlja samo deo znanja koje Wikidata ima u programskom jeziku Python uzeo i počeo da razbucavam po putanjama, dobio bi jedan veliki skup jednostavnih rečenica koje opisuju znanje o programskom jeziku Python na enciklopedijskom nivou, onako kao što je on predstavljen u Wikidata i u Wikipedia. Hoću da vam približim samo kratko kako izgleda zapravo taj posao, šta je raditi data science na Wikidata. Ovaj mali podgraf ovde koji opisuje samo deo znanja o jeziku koji se zove grenlandski jezik, u koje jezičke grupe spada, kako je opisan i tako dalje, neka on predstavlja samo ovaj sistem koji broji tih, uskoro će biti rasti ogromnom brzinom, 100 miliona koncepata, jel? Mi serviramo podatke iz Wikidata, kompletno su otvoreni, serviramo ih na više načina. Prvi je softver koji se zove Wikibase. Wikibase je ekstenzija poznatog softvera MediaWiki. To je softver koji generiše Wikipedia stranice. Kad otvorite bilo koju Wikipediju, vama je u krajnjoj instanci negde, mislim, mahom je keširano ako tražite nešto što se često traži, ali vama negde iza to generiše softver koji se zove MediaWiki. Wikibase je ekstenzija koja omogućava bilo kom wikiju, kao što je Wikipedia, na primjer,
da se uveže sa podacima iz centralnog repozitorijama kao što je Wikidata. Jel? I to je bila osnovna motivacija u početku za razvoj Wikidata. Šta je cilj? Cilj je sledeći. Jel? A ako se promeni neka informacija, na primjer, ne znam, neka poznata ličnost umre, recimo, jel? I sad odjednom imamo podatak u godini i mestu smrti. Pre postojanja Wikidata su sve Wikipedije, njih 300, ja mislim, otprilike, a različitih jezičkih edicija morala je nezavisno da promene taj podatak. Znači, mogućnost da imate nekonzistenciju u sistemu je jako visoka, jel? Od kad imate Wikidata koji je kroz Wikibase uvezan sa njom, u većini slučajeva, ne još kompletno enciklopediju, u većini slučajeva promjena jednog podatka dovodi od njegove distribucije kroz ceo sistem. I tako održavate znanje svjetske enciklopedije i uopšte najvećeg svjetskog online resursa informacije i znanja konzistentnim. Ali Wikibase je samo jedna stvar i Wikidata uopšte nije nešto što služi samo Wikipediji pre svega. To je sada projekat koji se najbrže razvija u celoj familiji naših projekata. Između ostalog, kad uzmete u ruke vaš mobilni telefon i uzmete Siri da je pitate nešto ili pitate nešto na Androidu, Google Assistant, setite se mene i nas, jer smo iza većine odgovora se nalazimo mi. Jel? Deo smo centralnog repozitorijuma znanja za takve stvari, takođe važi za Amazon Alexa. Generalno, Advanced AI sistemi praktično u svom repozitorijumu znanja obavezno pokupe sve što je u Wikidata. Drugi način na koji eksponujemo ove podatke javno je takozvani Wikidata Query Service. Ja ću vam pokazati kasnije demonstraciju šta je to, kako radi preko jedne specifične baze Blaze Graph. Spada u nešto što se zove Triple Store, potpuno van sveta relacionih struktura podataka. Pristupamo temu jezikom Sparkle, slično SQL-u, ali se misli drugačije nego tamo. Treći način jeste prilično elaboriran API i svima koji su sada se obraćeni tehničkoj publici, svim inženjerima, analitičarima, ljudima u data science, aplikativnim programerima itd. u tom našem zoo, koji hoće da počne da koriste Semantic Web kroz Wikidata, savjetujem da njihov prvi put ide kroz API. Zato što je najjednostavnije, čak i prilično efikasno, možete povući masovne količine podataka preko njega. Jel? Četvrti način na koji ova ogromna količina strukturiranog znanja postane dostupna bilo kome u svetu, jeste preko database dumpova, naravno, jel? A radimo ih u više formata, karakteristična dva koje pominjem su RDF, to je standard o kome ću nešto govoriti danas, Resource Description Framework takozvani, i naravno dobro poznat svima JSON koji polako postaje standard svega, mi ga preporučujemo za upotrebu ako neko procesira ceo dump, što je naporan posao. I takođe, da bismo mi mogli da radimo analitiku te baze, data science na njoj, proučavamo njen razvoj i strukturu, kako korisnici koriste, kako treba da je optimizujemo itd. Napravimo kopiju tog JSON dumpa u Hadoop, u HDFS, distribuirani file system, jer za efikasno procesiranje drugi nema. Naravno, na vrh toga stoji Apache Spark cluster, da bi s time moglo da se radi efikasnije kako treba. Sa njega se pristupa kroz 5 master čvorova, odvojenih servera, kako se zove, koji su takođe dovoljno moćni da mi zapravo, ja mislim, većinu mašinskog učenja uradimo sa njihovim kapacitetima, a tek nešto od toga radimo u Sparku koji se pokazuje ekstremno zgodnim za ETL, možda i ne toliko za ML, ali sad je to tema u koju neću ulaziti povelika. Da bi se moj život zagorčio više, naravno, sve data produkte, sve analitičke proizvode koje treba da serviram svetu, kako se zove, koje možete lako naći online, pristupiti, koristiti ih i tako dalje. Za to postoji virtualizowana infrastruktura, bazirana na OpenStacku, to nam je produkcija. Tu idu dashboardi u Docker kontejnerima itd. Izveštaje i aplikacije koje se razvijaju na osnovu toga. Tu se nalazim ja u sredini. To je, kako se zove, to je radno okruženje. I neretko to izgleda, nažalost, ovako. To je ekstremno profesionalno zahtevna pozicija u data science svetu. Retko ćete naći čoveka koji tako full stack radi data science, ali pozicija je izuzetno, kako da kažem, professional i rewarding. Mislim, to je pravo uživanje učiti i raditi u takvom svetu. E sad, naćete u prezentaciji linkove na neke materijale za tehnički orijentisanu publiku inženjere. Ima ceo GitHub repozitorijum koji će biti dopunjen sa još materijala. Imate materijala IHH i tamo, gde sam napravio u kodu kompletan uvod u to kako raditi sa Wikidata, početi odakle povući podatke, napraviti sebi mali i logički uvod u Sparkle koji je ipak kurs za sebe itd. A ono što bi ja hteo nekako da postignem za ovih pola sata sa vama ovde, da uvedem ideju semantičkih podataka i semantičkog weba. Neki su svesni toga, neki su manje svesni toga, dosta njih koji se sretne s time
ima reakciju, to je tehnički komplikovano, to je dosta kriptično, ne vidim zašto bi radio s time. Jedan od mojih ciljeva je da vam pokažem da to nije tako. Da je kompleksnost manifestna, da se iza toga nalazi jednostavan skup koncepata i razvijene metode da sa njima radite. Dalje, treba u 5 minuta da objasnim šta je RDF standard za reprezentaciju znanja. To je nemoguće, ja ću pokušati to da uradim. U narednih 5 minuta da vam povežem dva sveta, klasičan svet relacione strukture podataka na koje ste navikli u SQL-u, u relacionim bazama, svemu slično što možda koristite, sa reprezentacijama putem grafova, jer su sematički podaci kao bogate strukture znanja nešto što predstavljate u grafovima, pa ću pokušati u narednih 2 puta po 5 minuta da prodam developerima trikove i da ukažem na puteve kako se te transformacije rade. Većina odustaje zato što misli, Bože moj, mislim, ovo je standard za sebe, čemu to služi, zapravo je, ponavljam, mnogo jednostavnije nego što izgleda. Konačno ću probati da odgovorim na vaša pitanja i da nastavim dalje. Ajde da počnemo pa da ja napravim mali konceptualni uvod u Semantic Web. Jel? Još jedan graf. Greška je, pogrešna je bila moja ocena da ćete vi moći da vidite sadržaj ovoga, ali pogledajte prezentaciju poslije. Kao što zna nešto o programskom jeziku, Python Wikidata isto tako nešto zna o mom omiljenom materinjem programskom jeziku R, lingua franca, data science, savremene, jel? I kao što rekao, znanje se u Wikidata i sličnim sistemima, on je samo jedan od Semantic Web sistema, predstavlja grafovima. Kad grafove razbucavate po putanjama, počinjate da dobijate rečenice. Te rečenice su skup značenja i znanja o nekom objektu koji vi ocenjujete, potencijalno nekom enciklopedijskom članku. Wikidata sada sadrži mnogo više informacije od onoga što je Wikipedia, pošto i servira i služi mnogo više sistema od same Wikipedia. Kada opisujete znanje na ovaj način, postoji jedan standard koji pratite, koji se naziva RDF, što je kratko od Resource Description Framework. Jel? Definicija koju sam preneo ovde iz takozvanog, imate izvor dole RDF Primer, standard naravno propisuje, prati i razvija World Web Consortium, svima savjetujem koji pre nisu radili s ovim stvarima, a odlučuje se da tehnički počnu da rade s njime, da, kako se zove, krenulo od ovog dokumenta. Jer ako krenete od gole dokumentacije standarda, vrlo je suvo, zaista može da izgleda komplikovano, može da vas odbije na prvu, a primer upravo motiviše upotrebu toga i na vrlo plastičan način objašnjava čemu služi, zašto se koristi, zašto izgleda, kako izgleda. Šta kaže definicija? Kaže, to je framework da bi se njime izrazilo znanje i informacije o resursima. A resursi, kaže, mogu budu bilo šta. Bukvalno, apstraktni koncepti. Nešto što uopšte digitalno nema egzistenciju. To je tačno, u praksi je to drugačije. Ali nameće pitanje, zašto nam treba standard reprezentacije podataka i znanja koji je toliko apstrakt? Zašto ići na taj nivo apstrakcije posle svih standarda koje već imamo danas i koristimo u softverskom inženjeringu i projektovanju aplikacija? Pa, dva su super važna cilja upetljena u to. Jedan je sledeći. Ako vi napravite na internetu da sve što je mašinski čitljivo, jel, u isto vreme bude mašinski čitljivo poštujući jedan te isti standard, vi ste uspeli da povežete, potencijalno da povežete, bukvalno bilo koji set podataka sa bilo kojim drugim setom podataka koji se bilo gde digitalno služi. Jel? A to ne znači da će svako mapiranje biti korisno, ali je principijalno svako takvo mapiranje omogućeno i ulazite u jedan svet koji se svet povezanih podataka, takozvanih link data. Ja vam savjetujem svima takođe kad govorim o tome, googlajte kad stignete šta je to linked open data, da vidite šta je jedan od verovatno najmonstruoznijih izvora otvorenih podataka koje možete koristiti na svetu koji postoji. To je kompletno u RDF standardu postavljeno i povezano, kako se zove, vama na usluzi, ali to je samo početak priče koja sledi u narednim godinama i decenijama. A druga stvar, ekstremno bitna, interoperabilnost. Jel? Ako vi opisujete znanje u formatu koji može da pročita bilo koji inteligentni agent, softverska aplikacija, bilo koji API itd., onda bilo koji softverski proizvod koji nešto radi na internetu postaje u stanju da razgovara sa bilo kojim drugim proizvodom. Bilo koji par aplikacija, bilo koji skup aplikacija koje se koriste u istom domenu mogu da uđu u slobodnu razmjenu podataka da bi poboljšale svoj rad ili u kupoprodajni odnos prema podacima dok poštuju isti standard, nema problema kako se zove u njihovoj komunikaciji. Način na koji to može da unapredi kvalitet onoga što razvijamo kao aplikacija, ono što je Tim Berners-Lee negde 90-ih zapravo motivisalo da posle otkrića samog World Wide Web-a, kaže, sledeći korak treba da bude Semantic Web. To je stvar na kojoj treba da radimo. Jel? Rekao sam rečenice. Kako izgleda sam standard, plastično objašnjeno van komplikacija tehničkih u dokumentaciji.
Sve se na atomskom nivou opisa znanja opisuje jednostavnim rečenicama. Sve imaju istu strukturu, subjekat, predikat, objekat. Hoćete nešto da kažete o nekom aspektu, neke stvari. I subjekat, i predikat, i objekat su uvek resursi. I sa šta su to resursi, ta apstraktna stvar? Ja sam izmislio jedan. Ovde kaže http://hipconlight.org, ljudi, Nino. I sad pretpostavimo, na primjer, Nino, pretpostavimo recimo da je to neki resurs koji može biti sasvim apstraktan. Možete ne mora imati digitalni sadržaj, ali zamislite da možda potencijalno postoji ili može da postoji URL, jel? Na kome se nalazi neki XML file u kome nalazimo podatke u jednom od organizatora HipConlighta. Gde kaže, herojski organizovao HipConlight u pandemiji kugi u Beogradu 2020. godine itd. Zašto sam počeo sa HTTP? Pa da bi ukazao da taj takozvani URI, što nije isto što URL, to je Uniform Resource Identifier, URL, koji svi znate, Uniform Resource Locator. URL je samo podskup URI-a. URI je generalnija stvar od njega. URL je identifikator za nešto što je digitalni resurs. Web adresa. Tamo ćete naći multimedijski sadržaj, tekst knjigu, website, nešto. URI je nešto konceptualno složenija stvar. URI implicira, postoji negde neki dokument, ne nužno digitalan, ali pretpostavimo digitalan, u kome na neki način su date neke informacije. I taj dokument, tamo gde se nalazi ta odrednica, predstavlja stabilnu referencu u svetu za pojam o kome hoćemo da govorimo. Svi elementi tripleta, rečenica RDF-u su uvek URI. Potencijalno oni su uvek URL. Uvek se negde ide na to da to budu digitalni resursi, jer u praksi implementacija drugačije nema puno smisla. Ako nađete negde termin IRI, to je nešto što uopšte ne treba da vas uzbunjuje, samo da ga počistimo, to je takozvani International Resource Identifier, to je bukvalno standard koji proširuje karakter set kojim opisujete URI i URL-ove da biste postigli, kako se zove, interoperabilnost sa najrazličitijim pismima na svetu koje postoje, jezicima i karakter setovima. Preskočit ću ovo, neću govoriti puno o tipovima podataka u RDF-u, ono što inženjeri treba da znaju, pozajemljaju ih od XML šeme. Kakvi su dati u XML šemi, takvi se konkretno, bukvalno i sa nasleđivanjem i sa celom idejom i sa bazičnim tipovima koriste u RDF-u. Naravno, ako hoćete da radite stvari tako da se postigne maksimalna interoperabilnost, ne možete biti škrti na rečima, ovo je broj 21. Žao mi je. Pod navodnicima 21 vrednost, iza toga kompletan URI, to je URL, XML šeme dokumenta koji objašnjava šta je to. I samo na taj način, ako vi razvijate u C-u, a ja razvijam u Pythonu, vi imate vaše tipove, ja imam moje tipove, treba da napravimo aplikacije koje su interoperabilne, jel? Vaša interpretacija double zahteva, vaš standard, vašu implementaciju, moja interpretacija realnog broja može da bude i često u programskim jezicima drugačije od toga. Nama treba standard razgovora. Kad krenemo u razmenu, šta smatramo double brojem? Ovo. Idi u XML šemu, pogledaj jasnu definiciju kako se tamo barata s tim tipom. Pragmatično, tako ćeš raditi i sa aplikacijom. A ti posle vidi u tvojim jezicima, sistemima sa kojima radiš kako ćeš to implementirati, jel? I drugi tipovi. E sad, ono što je bitno, isto pomenemo, serializacije. Oprostite. Naravno, to znaju, mislim, inženjeri, ljudi u data science, jednostavno, baš, konvencija je konvencija. To je dokument koji znači nama, ljudima, kako ćemo mi raditi nešto i govoriti s toj mašini. Konvencija ne znači ništa. Njoj, kada tresnete podatke, morate, kako se to kaže, da ih serializujete u neki format koji je poželjno i ljudski čitljiv, ali na prvom mestu treba da bude lak za parsiranje mašinama koje će raditi s njime. RDF se serializuje na više načina. Ovo su najpopularniji. JSON postaje sada mnogo popularniji. To je počelo sa ovime. Nećemo ulaziti u ovo, naravno, mislim, ali ko je nekad u životu video XML, to je XML. To je prosto upotreba XML-a da bi se serializovao opis RDF-a. I ovoliko vam treba da kažete da postoje dva čoveka, navedite njihova imena i kažete da su oni autori dokumenta o N-triple serializaciji, koji je još jedan standard serializacije RDF formata. Ima jednostavnijih serializacija, sad će neko reći, ne može biti jednostavno, ja vas uveram, to su samo adrese dokumenta gde se resursi nalaze. Tako se radi sa RDF-om, jel? I ako gledate samo ovo što sam stavio bold, bukvalno možete da počnete da čitate semantičke triplete, jel? N-triples tip dokument, hoće da kaže ovaj dokument u serializaciji N-triples, jel? N-triples title, N-triples na engleskom jeziku, ime. N-triples maker je izvesna variabla art. Art je čovek koji je opisan, dobro, tip osobe, ima ime, to i to.
sve ono što treba zapamtiti je da je to samo ređenje elemenata koje se na kraju slože u graf reprezentaciju znanja. Jel' okej? Gde čvorovi predstavljaju neke subjekte i objekte, vrednosti i ostalo, relacije su definisane u nekim dokumentima po RDF standardu. Jel? Tako da u ovom dokumentu, kad kažemo Dave je maker RDF N-triples dokumenta, jel? To maker dolazi iz nečega što je FOAF, a FOAF je skraćeno od friend of a friend, što je tipična ontologija, to je rečnik za opis ljudi i međuljudskih odnosa, kako se zove, koja se koristi u RDF standardima po internetu s leva na desno. Jel? Zato RDF mnogima izgleda prilično abstraktno i kriptično u početku. I ceo taj svet semantik weba. Jer da biste postigli nivo interoperabilnosti i povezali sve, vi morate opis, znači da dovedete na jedan nivo eksplicitnosti i abstrakcije koji prosto ne morate da koristite u vašem svakodnevnom radu kao inženjer ili programer. Samo dva pojma koji će nam trebati. Triple store specifična vrsta baze podataka, ne nešto što treba pomešati sa takozvanim graph-based bazama kao što je Neo4j. Popularni triple store kao što je Blaze Graph koji koristi Wikidata Query Service. Baza podataka koja umesto relacione strukture, tabela, eksternih ključeva, indeksa i ostalih drži grafove u sebi. Kao što biste kverovali relacionu strukturu SQL Query Language-om, jel, ovdje ćete koristiti Sparkle Query Language. Sparkle Query Language, kao što rekao, Query Language za grafove, jel? Opet, kažem, ne pomešati sa graf bazama da rade cipheri i druge stvari. Postoje neke razlike među njima, ja neću ići sada u taj svet data inženjeringa da ih objašnjam. Ono što mi je bitno, ovaj deo, naravno, mnogo više za tehnički deo publike, ono što mi je bitno je da se popriča o mapiranju relacionih reprezentacija i grafova, jer to su stvari koje iz mog iskustva višegodišnjeg rada svojme uglavnom ljudi zapnu negde na tome. Zašto? Pazite ovako, mislim, danas živite u NoSQL svetu, to je jasno. I danas je stvar fiksna, šeme, koristiš kad moraš. Ali opet vas pitam sve koji ste praktičari u software engineering ulici bilo gde, a kad moraš? Mislim, pa moraš neprestano. Jel? Užasno je teško izaći iz sveta relacionih baza i uopšte ideje relacionih struktura podataka. Posebno u data science, ti problemi nisu isključivo tehničke prirode, oni su konceptualne prirode. Jel? Mi u data science mislimo u relacionim strukturama. Jel? Ljudi koji su došli iz empirijskih nauka u data science, znaju šta je eksperimentalni dizajn i koliki je njegov značaj u testiranju hipoteza, recimo u našoj oblasti. Jel? Svako ko ikad učio eksperimentalni dizajn zna, a posle je postao programer i data scientist, zna jednu stvar. Eksperimentalni dizajn je relaciona struktura podataka, vama ga samo u nauci ne predaju tako. Tako predaju ljudima koji uče software engineering i computer science. Ali eksperimentalni dizajn ima relacionu strukturu. Čitaj, 99% algoritama za mašinsko učenje, primjenu raznih statističkih modela i tako dalje od vas očekuje input koji je relacione strukture, neki data frame. U Pythonu to bude pandas i druge stvari. Spark ima svoje data frame klasu, R ima svoje base data frame, data table i ostale stvari. Za nas je jako teško da izađemo iz tog sveta i tu onda imamo susret između jedne obaveze prema svetu fiksnih šema, relacionih, jel, sa grafovima u kojima počinje da živi, mislim, prvo oni su postali de facto standard otvorenih podataka. Pričati danas o otvorenim podacima van RDF-a je, šta ja znam, onako, mislim. Ali van toga, mislim, dostupnost informacija kroz ovaj standard je ogromna. Dostupnost informacija kroz semantik web je ogromna. Vama to u poslu treba i onda treba da pokušavate da prebrodite ta dva sveta i transformišete jednu u drugu. Znači, ključna stvar je kako preći iz forme relacione reprezentacije u graf. I prva stvar koja pada na pamet je naravno ova. Jer si nam objasnio da su to sve rečenice, jesam. Jesu to sve tripleti, jesu. Uvijek imaju subjekat, predikat, objekat, imaju, jel? Pa evo ova vrsta normalizacije, lepo uzet ću neki ID, subjekat, property, objekat. Eto tebi tvoje reprezentacije, okej. Okay. Treba ti 11,5 milijardi rečenica samo za Wikidata. Interesuje me i sa indeksima koliko će tvoja pretraga u PostgreSQL da traje. Drugi problem. A šta ako ne mogu da imam isti tip podataka ovde, ovde i ovde? A dešavaće se svako malo. Dobro, kazat će mi neki data inženjer, slušaj, prava relaciona struktura. Stavit ćemo četvrtu kolonu koja će biti tip podataka, razbit ćemo to u tabelu, uvest ćemo foreign keys, indeksirat ćemo kako treba, hoćeš, jel? Na 11,5 milijardi redova, koliko će te koštati join operacije u tako nečemu? I ja ih imam koje ne mogu da se izvedu u SQL-u, pa ih izvodim na drugi način, jel? Nije da se ovo ne radi,
ali ovo očigledno nije način da se ture. To je prva ideja koja pada kako graf prevesti u relacioni svijet, ali ne, ta prva ideja nije dobra. Druga stvar koja dublje motiviše da se ne radi ovako je nešto drugo, a to je što vi niste navikli na ovakve reprezentacije kad ste u data science i analitici, da ne govorimo o korisnicima otvorenih podataka koji uopšte nisu tehnički, ne dolaze iz sveta software inženjeringa i data science. Ima ljudi kojima treba mu CSV tabela da je otvori Excelu. Da li očekuje ovo ili očekuje ovo? To je svet na koji smo mi navikli, jel? Imaš identifikator, atributi objekata koji ti se nalaze u redovima, ti se nalaze u kolonama koje svako ima fiksni tip podataka, jel? Ja vam ponavljam, 99% algoritama mašinskog učenja, različitih statističkih modela, vizualizacije, u R, Python, Julia, u čemu god hoćeš da radiš data science, će tražiti ovaj input, neće tražiti ovaj input, a na grafu imaće raditi samo ako radi direktno mašinsko učenje na grafu, što je retko li se dešava. Dakle, ovo nama treba što komplikuje problem. Ovo je transformacija, ovo je mapiranje koje na kraju treba da izvedemo. Jel? E sad čujem, verovatno, ako ima ove ljudi koji rade takve stvari, da prva stvar koja pada na pamet, ću tu morati da radim na ruke, pa, pazite, ja sam to radio i na ruke, didaktički, i ako pogledate GitHub repo koji sam vam podelio, naćete kod kako da to bukvalno uradite peške. Ali taj kod, naravno, nećete koristiti, to služi da naučite da radite takve stvari, da vidite koji je sve sled koraka i transformacija koje treba izvesti. Naravno da je problem rešio neko pre vas. Prva stvar na koju hoću da vas skrenem pažnju, masovno za ljude u R i Pythonu, Data Science, jel? RDF lib koji je baziran, starije je Python verzija, mislim od R verzije, oba su bazirana na C biblioteci, naravno, to je šala. Kad ljudi pitaju šta su jezici za Data Science, svi kažu Python i R, jest. Svi algoritmi mašinskog učenja su C ili u Fortranu, mislim, jel? Retko šta se ispiše u R ili u Pythonu, iz očiglednih razloga brzine i efikasnosti, jel? No, u svakom slučaju, Redland RDF C biblioteka, to je nešto na što treba obratiti pažnju. Kod, nemojte pokušavati se baviti tome sada uopšte, nebitno je. To je kod u R-u. A tu ima nekoliko redova, ja vam garantujem, tu se nalaze jedna, dve, tri linije koda. Toliko vam treba, tri linije koda vam treba. Da uzmete data frame proizvodnih dimenzija, proizvodnog broja kolona sa proizvodnim tipovima i pretvorite ga u triple stro graf reprezentaciju u RAM-u ili na disku, koja kompletno zadovoljava RDF standard. Radite u organizaciji, treba se baviti otvorenim podacima. Posao vam je analitičara ili data inženjera ili neko ako na kraju publikuje te podatke. Treba da uđete u interoperabilnost. Ovo je sve što vam treba da proizvedete RDF compliant graf. Podelite ga na internetu i kažete, to je to, otvoreni smo, interoperabilni, jel? To uradi razbijanja zabluda o tome da u tom semantičkom webu čovjek treba polomi kičmu da bi stigao do toga. Svaka čast čovjeku koji je napisao biblioteku kao što je Redland, ali vi zahvaljujući tome to ne morate raditi. Ja sam naveo samo nju kao primjer. Inače, imate vrepere u raznim programskim jezicima oko sistema Apache Jina. Jina, J-E-N-A, Jina. Obrati pažnju na tu stvar. Ja nisam previše zadovoljan vreperom Jina u R-u, mislim da dugo nije razvijen. Razmišljam se o tome da pišem svoj, siguran sam da je Python API razvijen i bolji. Ali u svakom slučaju, kažem, čak ni ovo nije jedina stvar koju možete da radite, a radit ćete transformaciju iz grafa u data frame ili tabelu ovako. Druga stvar, neko će reći, dobro, ali malo si mi suzio teren, zato što ja radim to na jednom serveru koji ne skalira u RAM-u ili na disku, ok, pa ti lepo uzmi pa uradi to u segmentima, a serializacija grafa, znači kroz Redland biblioteku je poziv jednoj funkciji i dobit ćete kompletnu serializaciju u formatu koji vi odaberete. Svi najpopularniji formati su tamo. Drugim rečima, da proizvedete bukvalno publishable RDF set podataka, po standardima koji će ceo svet posle toga da razume, četiri linije koda ako ste u R-u. U Pythonu programeri vole da nižu objekte ovako, znači u Pythonu možete u jednoj liniji koda ako hoćete. Mi u R-u volimo funkcionalno, pa je to malo duže. E sad, da se vratimo i na obrnutu transformaciju. Pretpostavljam da će svima koji bi radili ovako nešto korisnije zapravo biti kako ja da koristim taj tvoj semantički web i sve te podatke koje si mi izreklamirao u mojim aplikacijama, u mom razvoju, u mojoj organizaciji, u mojim analizama i tako dalje, jel? Wikidata živi nenormalna količina podataka, raste nenormalnom brzinom. Ja kad sam počeo da radim 2017, imali 30 nešto miliona pojmova, sad ima 90. Pitanje prvog sledećeg masovnog importa, kad će udariti 100? Mislim, broj tripleta je jeziv. A kažem, ona je samo deo linked open data pokreta. Tamo šta ćete naći u drugim sistemima, to prevazilazi jedno predavanje ili priču.
U svakom slučaju, kako ja od grafa da stignem u relacijonu, u reprezentaciju, da pojednostavim u tabelu? E, tome služi Sparkle, jel? Sparkle, koji je analoški, kažem, ono što je SQL za relacijoni svet, to je Sparkle za triple store i grafove koji poštuju RDF format, jel? Jedini način da vam to pokažem je zapravo da, kako se zove, vam pokažem jedan primjer, pa ću zamoliti samo sada da ovo što vidite ovde, to je pomenuti Wikidata Query Service. To je Sparkle Endpoint koji mi emitujemo iz Wikidata, gde možete da pišete Sparkle kod i dobijete bilo koje podatke iz celog Wikidata grafa. Iza se nalazi Blaze graf, pomenuti triple store, klaster računara koji ga vozi. Ima ograničenje u procesiranju zato što je broj kverija koji mi dobijamo na ovome od ljudi, a da ne pominjem aplikacije i druge sisteme, prosto nenormalan. Trenutno traje rasprava više mesečno o tome kako skalirati ovu stvar da može da podrži novi demand koji dobija, jel? A Sparkle kod opasno liči na SQL. Nažalost, način razmišljanja u njemu je potpuno drugačiji. Znam ljude koji su ozbiljni SQL developeri koji su mi rekli skloni mi Sparkle ovako. Toliko promeni način razmišljanja organizacije i podataka da zahteva onako malu konceptualnu revoluciju, jel? Suština tog koda je da vi u where klauzuli stavite skup rečenica. Sve su subjekat, predikat, objekat, ok? Od čega vi neke elemente znate, a neke elemente ne znate. Jel? Znači, tako je cijela stvar organizovana. Ana je fan variable. I ako to pošaljete u where klauzuli i kažete u selectu, selectuj mi variablu, jel? Šta će Blaze graf iza da uradi? Proći će ceo graf i izvući će sve triplete koji su istiniti u toj formi. Znači, sve čime može da popuni blank predicate koji stoji ovdje. Ako naređate više rečenica, kažete Ana je fan variable, pa ispod stavite variabla pripada klasi filmovi, jel? Sparkle će iseći konjukciju, vratit će vam samo filmove za koje je neka Ana u nekom grafu fan, jel? Graf ste pre toga ubacili u Blaze graf. Ovo je Wikidata Query Service, možemo da pustimo play, ali sa vrlo jednostavnim zahtjevom ovde, koliko god skriptično izgledalo, sam ja pitao Wikidata, vrati mi sve pripadnike klase domaćih mačaka koje imaš u svojoj bazi. Znači, bukvalno, all pussycats, daj mi da ih vidim. Jel? I recimo, kliknite na bilo koji od njih. Ono što mi je bitno, vidite, je da vraća relacijnu reprezentaciju. Ja sam tražio jednu variablu i njeno ime. I zato imam samo dve kolone. Možete napišete koliko god hoćete abstraktan SparkQL query-a, dobijete koliko god hoćete kardinalno dimenzionalnu abstraktnu relacijnu strukturu iz toga, koju ćete onda povući i nastaviti da radite u konfornom svetu, pa sad ko Excela, ko Pythona, ko Ara, u kome se osjećate dobro i pregledno, jel? Ovo je jedna od tih mačaka koje smo našli u samoj Wikidata i možemo se vratimo na slajd. Sparkle, po mom iskustvu, ako niste knowledge engineer, znači ne morate da idete vrlo duboko u te stvari što je profesija za sebe, mislim, jel? Ako ste data science i analitičar i posao vam je da iz grafova izvlačite strukture koje obogaćuju ili služe vašim analizama, sve između nekoliko sati i 2-3 dana je dovoljno da naučite Sparkle za praktično sve što vam treba. Jel? Ja sam pokazao izuzetno jednostavan primjer, naravno da je on obogaćen grupisanjem, filterima, joinima, oprezno su joini između grafova, što blage veze nema sa joinima između u relacijalnim strukturama. Pritom, joini su Sparkle-u izbjegavaju, ošte ne moraju da se koriste, da se dobije isti rezultat. Izuzetno interesantna stvar, ne zahtjeva bog zna koje učenje da bi se stiglo do prilično, da kažem tako, korisnih rezultata. Da završim, mislim da sam oduzeo malo više vremena nego što sam imao raspolaganju, kako se zove, ali uzimam tu prednost što sam posljednji, govorim, pa ne pomeram mnogo schedule, jel? Da vas vratim posle cijele ove priče o, ne znam, tim nivoima abstrakcije, kompleksnosti, za koje se opet uveravam, ne, to uopšte nije toliko kriptično koliko može da izgleda. Vizija je u pitanju. Vizija. Ne samo ovog čoveka, ali na prvom mjestu ovog čoveka, Sir Tim Berners-Lee-a, vezana za to šta treba da bude internet u nekoj krajnjoj instanci. Jel? Mi danas imamo opštu razmenu informacija na internetu, ali nemate opštu razmenu znanja. Jel? Znanje podrazumeva stepen kodifikacije metapodataka, strukturalne organizacije koje informacije na internetu retko imaju. Nešto sa interneta postane znanje u momentu kada
neki algoritam mašinskog učenja počinje, recimo, da ga procesira. Kada ga krajnji korisnik gleda i interpretira, jel? Kada ga neka softverska aplikacija iskoristi na neki način i derivira nešto iz njega. I danas se to radi. I radi se i bez potpuno razvijenog semantičkog weba, ali se radi teško i zahtjeva puno rada. Jel? I donosi do ogromnih problema vezanih za interoperabilnost aplikacija. Zamislite kad biste uspeli da izvedete univerzalnu kodifikaciju znanja u formatu kao što je RDF. Jel? I da vas vratim na moj primjer s početka diskusije. Da imate jednu aplikaciju u jednom domenu koja može kroz slobodnu razmenu strukturiranog znanja sa drugim aplikacijama u istom ili sličnim domenima ili kroz kupoprodajnu razmenu podataka, jel? Da unapredi svoju moć. Tu su stvari koje bi tržišta mnogih softverskih proizvoda ovako pomerila za red veličina iznad u odnosu na to gde su sad. To je vizija. Vizija za svakog čoveka i vizija za svaku mašinu. Kako se zove, ja se nadam da sam bar deo njene lepote uspeo da podelim sa vama. Napominjem, imate u sadržaju prezentacije kompletan GitHub repo, linkove, uputstva, primere za početak rada u tome. Nije teško, veoma je lepo i vraća puno toga. Hvala.